Makar praso kimi njegovoj devojci. Ne znam, ljudi, ja sam čuo da su oni raskinuli dosta pre, da su dosta ranije raskinuli, ali nemam pojma. I video... Ma i on mora da se kocka, obeća si ima mrš! Prokucko sam Havela, pustit ću vam to ako hoćete gledate 4000 i nešto. Kako se vrti. To gledajte, Video sam ovo se seluje, ne zanima me. ih u Svi. Novaku, ali je ona došla... Pazite ovako, bio sam u Novakovom restoranu Dobro. i Mihajla, njegova devojka, je došla sa svojom majkom. Dobro. Znači, ja ne znam šta je njena majka tu tražila, ali bilo mi je sumnjivo. Nisu mi izgledali kao da su došli da se zabavljaju, kao je da bio neki veseli mir... Snimao sam Haval kockanje, to ćemo pustiti u jednom streamu pa ćemo da gledamo. Traje 2 sata otprilike. Pravio sam betlove, druže, 10 Prodigy kutija. Battle od Somaj 700. Battle od Somaj 800. Ne znam, ono, po 300-500 dolara betlovi. Pa kao. ili događaj, već kao da, ne znam šta, čuo sam neke priče, svakakve neke Nećemo priče sad, koje nećemo neću da sad. pričam jer su, postoji šansa da su priče, tako da nije moje da iznosim te priče napolje, ja samo pričam ono što sam ja video. E sad, zašto su raskinuli, kad su stvarno raskinuli, ja mislim da su oni dosta, dosta ranije raskinuli, ali dobro, Nataša, nije hvala na 100 bitno. eliksira.